Selam aleykum i veliki pozdrav. Još jedan zadatak treba mi začunati izvod ove odno funkcije. Pogledajte, odno je označeno sa f od x. Zapravo y je jednako f od x. Vi možete pisati ili y je jednako ili f od x je jednako. Da, nemojte to da vas zbunje. Sada trebamo naći od ovog izvoda do ovoga. Znači, ja ću označavati sa y privlakšenje. Na eksponatu. Znači, minus 2 kosinus x plus x puta sinus x pa sve prim. Kada imamo nešto plus nešto, posebno tražimo izvod od ovog plus izvod od ovog. Y prim je jednako, znači minus 2 kosinus x pa prim plus x puta sinus x pa prim. Y prim, ako niste malo pogledali moje prethodne videove, preporučujem da pogledate. Tu sam detaljno objašnjavao. Prvo, ovdje imamo minus 2 puta kosinus x. Minus 2 je konstanta, što znači mi izvlačimo zapravo kada je konstanta uz neku funkciju kao kosinus x ili x ili bilo šta i tražimo izvod od toga, mi tu konstantu izvlačimo ispred i tražimo izvod samo te funkcije. A izvod od same konstante, da ovdje nije bilo kosinus x, je 0. Plus, pogledajte, ovdje imamo dvije funkcije. X jedna funkcija, sinus x druga funkcija. Znači čim ona imala x, uzela se negdje, znači to je funkcija. Znači, i mi kada tražimo izvod ne možemo naći kao izvod od ovog puta izvod od ovog. Već postoji formula. Ako ovaj označimo s prvim funkcijom, ovaj označim s drugim. Sada ću onda napisati formulu. Formula ide. Prvi puta drugi pa izvod je izvod od prvog puta drugi plus prvi puta izvod od drugog. Znači ide izvod od prvog. Prvi mi je x. Izvod od x puta drugi. Sinus x. Plus prvi x puta izvod od drugog. Znači sinus x pa izvod. Y prim je jednako minus 2 što množi. Izvod od kosinus x tablični izvod. Pogledajte u tablicu. Izvod od kosinus x je minus sinus x. Plus. Izvod od x je 1. Puta sinus x, to je samo sinus x. Plus x puta izvod od sinus x je kosinus x. I ovdje pomnožimo. Minus 2 i minus daće plus, to će zapravo biti samo 2 puta sinus x plus sinus x plus x puta kosinus x. 2 sinus x plus sinus x, to je 3 sinus x plus x kosinus x. To bilo to, hvala za gledanje, vidimo se ako budu u narednom videu.